Možda da sedimo ovdje i da čutimo nego da tamo se truješ više. A vidim da ti nije dobro, to da sam ti rekao da idem. Ne vjerujem ti da je zbog toga. A? Ne vjerujem ti da je samo zbog toga. A nego zbog čega? No dosta je ti samo da tako pliješ sa mnom. Ja? Viš da se vratim? A šta, ali nisam upravo? Ja sam izašao zbog tebe najviše. Pa dobro, ali... Zato što se ti ne osjećaš dobro. I vidim kakve face praviš i kako ti je i kako gutaš sve živo. I još te svađa i sve i sad te pumpa sve živo. Zbog tebe sam izašao. Dobro, ali s druge strane ne bi ti izašao samo da se dobro, ti to ne radi. Ni, pa možda nismo ni razgovor potpuno završili, ali pa, generalno ajde, tu smo ja pri kraju. Hoću. Pa dobro, ako se potegne neka tema, ajde pričat ćemo, nije to sporno, ništa. Tu smo, bitno da nisi u onom haosu tamo, razumeš, posle svega, evo. Znate, bošće si ovdje, šta, možda izađeš kad hoćeš. A bila si tu dok je bila tvoja tema i šta sad? Ispoštovala. Nego, gledam kakav ti se haos sprema, razumeš? Prvo ovde, onda kad budeš izašla, razumeš? Ti šta će se desiti s tom? Šta će s tom da bude? A poznavajući tebe kakva si, mislim, ono, iskreno malo brinem, ali... Malo ili malo više? Nebitno. Hm? A nebitno. Brineš ti dosta za mene. Zato što me nikad nisi otpustio sam, uvijek si bio tu pored mene. E, da li je to bilo ispravno sad, Boga pita? Jes. Pa, jes. Sam trebao nekad da te pustim samu, da osjetiš malo, da viš kako je. Mm-mm. Pa da se opečeš. Ne znam ni ja šta je ispravno više, stvarno. A ne da ulaziš iz greške u grešku, iz greške u grešku, iz greška ovde, greška ovde, ovako, ovako, jao majko. Mislim, nisi ti kriva, ali ono što si takva... Ne mogu ja da krivim tebe za sve, ali... Ne znam. Ti ćeš uvijek imati takvu potrebu u mene da budeš uz mene, znaš što? Pa kad sam tu, što? Mislim, šta? To nije ništa sa... šta? Kad si tu? Pa ja baš tu, mislim da nikad ne budeš bio tu. Pa kako da ti pomognem kad nisam tu? Pa, nećeš moći da živiš sa tim da nisi tu kad izađeš. Samo ćeš da se brineš. A ko da brine, Luna, objasni mi. Ko će tebi da brine? I ko ume da brine uopšte tebi? Pa ti. Ko ume da se nosi sa tvojom situacijom? Pa ti. Niko. Na ovom svetu. Niko? Niko. Ni ti? Ne, niko. Osim mene. Pa, kaže mi ti. Kažeš niko. Tamo se sve lepo stišalo, tamo se sve onako... Jeste. U jednom trenutku sam imao osjećaj to je to. Savršeno je bilo sve. Ma kakvi, bam, presek, haos, opet. Samo odjedno. Cirkus.
počeli da treniramo. Sve je bilo super. A ne pričam ti za ovde, pričam ti za spolja. Za spolja? Da. Bila si u poziciji, baš u dobroj poziciji si jednom, u jednom trenutku bila. Baš si onako... plivala. Nisi imala toliki hejt. To je problem, Luna, treba se nositi s tim napolje. Kad si sama. Sve to nećeš moći. Ti znaš šta ću ja da uradim kad izađem? Šta? Bežim, idem. Sigurno da budem tu. A ovo, ja gledam malo kao da sve ima svoje zašto. Sve što ovo dešava s nekim razlogom. Ma ko je crno zašto? Ma ima. A što ćeš ti da radiš? Evo, ja snimim, šta će da radiš? Šta ću da radim? Kad izađeš? Kad? Šta? Kad da odem, rekla sam ti, treba ću da radim. Dobro, i? Ništa, da si isključio neko vreme skroz, da me nema. I? I šta? I šta ćeš onda kad ćeš da se uključiš? Pa ništa, vrati se svom životu. Samo što ja ništa to nisam videla bez sebe. Ne znam kako to da ti objasnim, kako ja tebe vidim. To nije samo kao, ti si kao bio moj dečko i kao mi smo zajedno i volimo se i kao bit će sve kao super, znaš. I ne znam tako kao, možda ćemo nekada raskinemo, možda nećemo, znam. Ti si meni nešto mnogo više od toga. Ne znam kako to da ti objasnim. Ti si osoba koja mene može u svakom trenutku da smiri, da me razumeš, da utičeš na mene. Imaš nešto to što mi ne da da švrljam, da radim pogrešne stvari, razumeš? Imaš kontrolu nad mnom, to hoću da. Pa nije normalno da ja kontrolišem, treba samo sebe da kontrolišem. Samo u nekim situacijama očuranom da ne ume. Zbog toga i mama verovatno kaže hoće da te pusti, hoće da te pusti. A neće da te pusti kad vidi da nemaš kontrolu nad tobom. Razumeš? Praktično ti njoj nemaš sad ni pravo da kaže da te pusti. Jer ti nemaš kontrolu nad sobom. Okej, ajde, ja kontrolišem situaciju, ja tu držim neke konce, okej, ali ona vidi da ti nisi još uvek izgrađena lično. I zbog toga radite što... Ali ja ne mogu da postanem ako ću cijel život da budem pored mame i tate i kako što oni kažu, razumeš? Ja želim da budem sama za sebe. Onda moraš da imaš kontrolu nad sobom, nad svojim životom, nad svim mogućim stvarima. Pa dobro, moram, ali ne mogu dok ulazim u reality programe. Pa nema veze reality šta, ajde imaj kontrolu realityu, ti si ovde 3 godine, drži kontrolu, drži konce, ne možeš da držiš, ne možeš ni ovde, ne možeš samo ti ovde. Ništa.
Nemam komentar, nije rešenje. Sa svim situacijama. Napadi na nekog nije rešenje. Kontriranje nije rešenje. Šta je rešenje? Ne znam, rekao sam ti da nemam rešenje. Ni ovde, a ni spolja. Ali vidim probleme. I ovde i spolja. Ja generalno sve gledam pozitivno, znaš. Ali... Pa šta misliš, šta će biti sa mnom? U tvojom slučaju vidim problem. Šta će biti sa mnom? Pa ne znam šta će biti, tako to znam. Dobro, opušteno, ajde. Čisto pričamo. Pričat ćemo ovako, mi sine neka ideja. Pa vremen. Pa šta? Na tu temu. Šta se smeš? Ništa nije smeš. Ništa nije smeta. Ozbiljna je tema. A. Pokušavam da otkrijem, da otkrijem šta je u tvojoj glavi trenutno. U mojoj glavi ništa. Šuplja skroz. Da, totalno je ono, nema ništa. Paučina. To je trenutno u mojoj glavi. Isto, odlično, tako samo nek se zadrži ova paučina što duže.